Zdravo, ja sam Svetlana Lukić i vlasnik sam konsultantsko-računovodstvene kuće MDM. Bila sam zaposlena 15 godina pre nego što sam pokrenula sopstveni biznis. Od tada konstantno i kontinuirano rastemo. Prekretnica u mom poslovanju se dogodila 2014. godine, kada me je moja bivša koleginica koju sam srela u APR-u onako usput upitala, odnosno rekla: "Zamisli gde ćeš biti za 5 godina." Dobronamerno pitanje iz njene perspektive. Za 5 godina me je verovatno videla još uspešniju, bolju, sjajnu. Međutim, odgovor u mojoj glavi nije bio tako sjajan. Za 5 godina videla sam gužvu, videla sam da još više radim, da nemam dovoljno slobodnog vremena, da nemam dovoljno vremena za sebe, za porodicu, pogotovo kada su završni računi. Tad baš nemam vremena. I onda sam krenula da stičem nove, jako bitne veštine i nova, drugačija znanja. Veštine i znanja iz oblasti uspeha, rasta, ljudske psihologije. Od tada odvajam jako puno vremena za sva ta nova učenja i usavršavanje novih veština. Jer veliki rast i uspeh moguće je postići jedino u specijalizovana znanja i veštine koje se ne uče ni u školi ni na fakultetu. Biznis je dinamična stvar. U školama nas nikad niko nije učio kako se vodi uspešan biznis, a sve u prirodi ili raste ili opada. Pritom, cilj je da konstantno rastemo i uživamo u plodovima rasta. Cilj je da i vama pomognem da istražite vaše ideje, da ih razradimo, da biste ih što brže i efikasnije materializovali. Naša vizija je računovodstvo sa osmehom, sa našim osmehom i vašim osmehom. U narednom periodu ću rado deliti sa vama sve što sam naučila i sve što znam na temu uspeha, rasta, balansa, na temu računovodstva i propisa. I ako dok rastete, želite da uživate u rastu, radujem se našem zajedničkom druženju. Subscribeujte se, zapratite kanal, delite, preporučite prijatelju, komentarišite, pišite svoja pitanja. Takođe, možete nas posjetiti i na www.finansije-consulting.rs i saznati više o nama i onome šta radimo. Do skorog viđenja, pozdravljam vas!